big job to do today. Jedno izdanje emisije Nivo 23 uživo. Gost je profesor Zorica Tomić, naša stara prijateljica. Zorice, hvala što si ovde u emisiji ponovo. Hvala što si me pozvao. Hvala ti na novoj knjizi koja je veoma zanimljiva. Ovo je knjiga koja se pojavila pre 5-6 dana, predstavljena na sajmu knjiga koji se danas završava i zatvara do sledeće godine. Knjiga o ćutanju. Dakle, to je tema očigledno i sasvim jasno ove knjige u vremenu buke, komunikacije, neprestane muzike i slika. Naša gošća se bavi ćutanjem. Mislim da smo svi zapazili da i u najrazvijenim, recimo, demokratskim zemljama i u našoj, kada se izbori dese, jedva polovina ljudi izađe na izbore, što se ne primećuje. I postoji, znači, jedna gomila ili veliki broj ljudi, da gomila ne bude ružna reč, koji ćute. Tvoja knjiga se bavi različitim aspektima ćutanja, istorijom ćutanja, govoriš o ćutanju, ućutkivanju, prećutkivanju, pravu na ćutanje, o ćutanju kao molitvi, kao meditaciji, o ćutanju kao cenzuri, autocenzuri i tako dalje. Pa ja bih volio za početak da nam kažeš kad si napisala ovu knjigu, kako je došlo do te ideje i potrebe da govoriš o ćutanju. Evo, ja mislim da niko ne može da ide u tuđim cipelama. I nekako svako u stvari, čime god da se bavi, uvek se nekako bavi iz svoje perspektive. Da kažem, da podsjetim i gledalce na Platonovu tezu o tome da svako iz svoje pećine razume i percipira svet. I ova knjiga u stvari je neko prirodan nastavak mojih istraživanja koji imaju veze sa, naravno, našim odnosima, sa nama kao, jel tako, posebnim bićima koje učestvuju u svetu i nastoje da ga razumeju. Na izvestan način ova knjiga je i nastavak moje prethodne knjige Razumevanje i nesporazumi. A počela sam da je pišem pre jedno 5-6 godina, da je pišem, da istražujem to. Moram takođe da kažem jednu stvar koja je zanimljiva za istoriju nastanka ove knjige. Ja sam ju završila pre, recimo, 7-8 meseci. I onda sam zatvorila fasciklu i rekla sebi, pa
moram da pustim knjigu o ćutanju, da izvesno vreme ćuti. I da ja ćutim u vezi sa njom, tako da recimo na 6 meseci nisam uopšte pogledala. Pustila sam je da odstoji i onda sam na kraju shvatila da je ona u nekom aspektu sigurno zrela za objavljivanje, mada moram da kažem da kad god se rade knjige i studije ovog tipa, one u stvari nikad nisu završene. Da. Uvek može nešto da se doda, eventualno nešto da se izbaci i tako dalje. Tako da ja bih se tu složila i sa Ekom, da nije samo literatura i naravno ne samo poezija, nego čak i ove knjige možda više, da one pozivaju na neku vrstu razgovora, dijaloga. Mada je paradoksalno da se piše ili da se govori o ćutanju. Da, da, da. Zato što kakav bi to jezik trebalo da bude kojim bi iskustva ćutanja, različita iskustva ćutanja zapravo mogla da budu preneta nekom drugom. Da li postoji jezik ćutanja koji je dovoljno sposoban da govori o ćutanju? Tako da i ta okolnost mi se činila relevantnom i zanimljivom, a da znamo da u istoriji filozofije bavili su se veliki filozofi ovim fenomenom. Da, ja sam se setio jednog Nobelovca koji je rekao da je ćutanje ponekad glasnije od grmljavine. Nobelovac se zove Bob Dylan. E, Nobelovac je, eto, to je meni isto fascinantno. Hvala što si pomenuo. Evo, recimo prošle godine ili do ove godine bismo očekivali kad dobije neko Nobelovu nagradu za književnost da se momentalno oglasi. Da, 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 ga uhvate na pijaci ko onu ženu pre 2 godine. A mi sada imamo, mi smo bili svedoci nečeg za mene fascinantnog u ovoj epohi buke, kao što si rekao na početku, u ovoj epohi delirične komunikacije. Bob Dylan je ćutao. I ćutao je praktično, prekjuče glasio juče. Da, da, cijelu nedelju dana uspeo da bude sakrio, niko nije znao gde, šta je. Da se ne oglasi. Tako da, ćutanje je u ovom trenutku naše istorije i kulture, ne mislim srpske, nego ljudske, jedan veliki izazov. Da. Za zapadni svet, za istočni, moram da podsjetim, to nije tako. Imamo tamo u zen budizmu i psihoanalizi Suzukijevoj i Fromovoj studiji, gde Suzuki kaže istok je nekako ćutljiv i nem i zato deluje tupo, dok je zapad brbljiv. I to je istina. Cela ova priča o razlici između ćutanja i govora se zapravo svodi na taj fantazam zapadnoevropske kulture, je li tako? A to je kultura gde, ajde kažemo, glavni baja, car, takozvani govoreći subjekt. Dakle, oni koji ćute, koji odlučuju da ćute, koji ne žele da učestvuju, koji ne smatraju da je dobar trenutak da se oglase ili da nešto kažu, oni se smatraju inferiornima, marginalnima i tako dalje, i tako dalje. Tako da mi živimo u jednoj epohi enormne proizvodnje reči, govora, ali nažalost nismo sigurni da li proizvodimo i smisao. Da, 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 da. Pade mi nešto na pamet što sam video kod tebe u knjizi, pa pobeže misao, setit ću se, ali knjiga je podeljena na 2 dela, ti si istraživala mnogo literature, je li bilo teško naći sagovornike za ovu temu knjige, kako izgleda istraživanje te teme danas? Znaš kako se kaže, ko traži nađe, pa tako su se otvarale stalno iznova nove perspektive, tako da me to otprilike rukovodilo. Da, knjiga ima 2 dela, prvi bavim se ćutanjem, pa ću da kažem što ja po tim pozvao, a drugi različitim formama ućutkivanja. Pošto ćutanje i ućutkivanje su u stvari toliko kompleksni i međusobno zavisni fenomeni. Ali šta je u stvari fantastično? Vidi, i ćutanje i tišina su u stvari koncepti. Evo da vam kažemo za tišinu. Ona u stvari u prirodi ne postoji. Dakle, da li životinja percipira tišinu? Ne. Životinja samo percipira relevantan zvuk.
samo čovek ima ideju o tome da postoji nešto između dva zvuka. Samo čovek u stvari percipira tišinu, jer samo kada je u stanju da oslušne tišinu, tada je u stanju da čuje neki određeni zvuk. U protivnom sluša buku. Da. Zar to nije ludo? A s druge strane, govora ne može da bude bez ćutanja. Naprimer, dok ja pričam, ti ćutiš, zato što me slušaš. Eto, nova tema. U kakvoj su vezi slušanje i ćutanje? I kakva je funkcija slušanja? I ljudi to u stvari i ne razumeju danas kad svi toliko smo nekako obavezni da pričamo, da nam slušanje daje nešto genijalno. Ono nam daje priliku da drugu osobu posmatramo. Znate, a zašto ja mislim da je to bitno danas? Zato što se danas pojavio jedan novi fenomen koji je, naravno, ima veze sa savremenom kulturom i ovim pomagalima, gadžetima, elektronskim, a to je nešto ja zovem komunikacija u modu odsutnosti. Ne znam da li si to primetio. Mnogi ljudi, ne samo klinci, sede i pričaju istovremeno, tekstuju, čitaju vesti na mobilnom telefonu ili na internetu. Kao da su istovremeno i prisutni i odsutni. Razgovaraju s drugom osobom s pola mozga. Kao što slušaju s pola mozga. I nekako kao da smo se adaptirali svi mi da u toj enormnoj buci informacija, reč i govora. Nekako uspemo da preživimo tako što smo na pola snage. Kao ono na šporetu, znaš? Da. Gde su šestica i nula. Da smo mi negde uspeli da se stavimo na trojku. Pa niti učestvujemo, niti slušamo, niti smo posvećeni sebi. Zato čini mi se ćutanje još zanimljivije danas. Ovo sam i teo malo čas da kažem da tu na jednom mestu vrlo lepo neko kaže ili ti citiraš ili je tvoja misao da je ćutanje u suštini onaj neprijatni deo razgovora. Ne, ume da bude neprijatni. Zato što mi neprekidno u stvari u razgovoru očekujemo od druge osobe da nekako progovori. Ali to ima veze sa još jednim fantazmom, a to je da znači druga osoba je druga osoba. I nekako svi živimo u uverenju da je ono što je u glavi druge osobe skriveno. I jeste skriveno, brate, mozak je skriven lobanjom. Dakle, cijela ideja o ćutanju je taj izazov tajne. Ja ne znam šta ti misliš dok ti ćutiš. A ja bih htela neko da prozrem do te mere drugu osobu pa da vidim i šta misli. Možda bismo tek tada ćutali. Ali zapravo, ćutanje zato ima mnoštvo značenja. Ono deluje i zastrašujuće kad ne znamo šta nam neko misli. Ima veze sa nečim što je skriveno, tajno, nečim što se ne izgovara, ali može da deluje i opuštajuće. Pa znamo da zaljubljeni ljudi kažu, najlepše je kad se ćuti u dvoje. Da, ima divna pesma, je Desanke Maksimović, da je treba neko sa kim može da ćuti. Pa naravno. Da priča može s kim hoćeš, da ne kažem. Ćutanje je očigledno i prirodna potreba koju možda zaboravljamo ili zapostavljamo. Ja ću da pročitam ovde jednu rečenicu iz tvoje knjige. Samo kada vaš bučni um utihne, možete da se povežete sa prirodom na jednom dubokom nivou i da odete iza osjećanja otuđenosti koje je proizvelo prekomereno razmišljanje. Pa, ljudi takođe imaju ideju o tome da ćutanje ih na izvestan način odvaja od drugih. I to je istina. Kad ćutimo, imamo fantazam o tome da smo sami, u stvari znamo da nismo sami, zato što se tada odvija nenormalna zbrka naših misli u glavi. Te naše misli su naravno precipitat raznih iskustava, ono smo naučili predrasud i tako dalje i tako dalje. Znači sad, cijela pitanja je kako da se smiri um da bismo stvarno mogli da nekako naivno kao bebe živimo u saživotu sa prirodom. I to nije teza koja je, to je teza koja je bila važna i naravno za čitav istočnički svet, ali znamo da naročito u hrišćanstvu i naročito u pravoslavlju se ta aktivira ta teza o ćutanju koja je istovremeno
i metodološko sredstvo, a i cilj. Stvarne komunikacije i sa sobom, naravno, i sa Bogom. Da, tako. Ja, izvini ako te prekidem. Ne, baš moraš da me prekineš, zato što je čitanje toliko kompleksan fenomen. Da bolje da imam neku ovako... Da, hteo sam da kažem, ja sam išao mnogo puta u Hilandar koji si spomenula i razgovarao sa monasima. Nikad neću zaboraviti jednog monaha koji je vrlo čutljiv, Nikodim se zove, sad je u isposnici Svetog Save. To je posebna počast za monaha. Uvek se bira u bratstvu najbolji da bude tamo, a on i ja smo brali grožđe jedan do drugog tamo. Ja sam pomagao i... Pričao je sa mnom, vrlo lepo, otvorio se, što bi nas i rekli. Onda odjednom se zatvorio čovjek i ja ga pitam što ćuti. On mi kaže, znaš, pravilo je i o najpametnijim stvarima kad pričaš. Ne smiješ mnogo da pričaš, treba da zaćutiš malo. Pričali smo i, kaže, gubi se Božija blagodat. Tako oni to definišu. Ali ti si istraživala i taj pojam ćutanja u religioznom svetu. Izgleda da se ćutanje povuklo u manastire kao... tehnika stara. Tako je, kao tehnika, ali i ona je u stvari vrlo važna. Vidimo danas sa ovim u okviru za ove moderne kulture, pop kulture, medijske kulture, svi se nekako vraćaju tom konceptu takozvanog unutrašnjeg dijaloga. Njega je nemoguće obavljati ako ne zaćutite. I to je paradoks takođe, da se taj unutrašnji dijalog odvija u tišini. Zapravo, prvi uslov je ćutanje, a znamo da u molitvi, naročito u sihazmu, ćutanje, dakle, nije samo sredstvo, nego to je fantastično, to je istovremeno i cilj. I tu je jedina sličnost sa takozvanim meditativnim tehnikama. Da se smiri um, da bi se stiglo do nekog doživljaja, do nekakvog uvida i tako dalje. E sada, ćutanje je do te mere kompleksan fenomen, zato što ako nema ćutanja, onda nema ni razgovora. To je ono što smo malo pre rekli. Moramo da se smenjujemo. Sekvence govora i ćutnje su integralni deo svake komunikacije, ali ćutanje imamo u pismu. To je belo mesto, pauze u kojoj dvajaju reči od rečenice. Imamo slikarstvu. Maljevićev beli kvadrat. Dakle, ćutanje je u stvari prisutno, samo što znamo mi da je ono kulturno uslovljeno, istorijski. U muzici, Cage je snimio ono 45 minuta tišine, valjda, tako već. Jeste, ja sam to slušala i ne znala kako da inkorporiram u njegu. Znate, opisati iskustvo ćutnje koje je jedan takav umetnik nanjušio kao jedan prostor iskazivanja. A pazite šta je u stvari genijalno? Što ćutanje može bude interpretirano kao takozvano prazno mesto. Dakle, to je onaj aspekt komunikacije ili aspekt govora u kojem se u stvari ne govori. Prazno mesto koje omogućava govori. Zapravo to imamo potpuno genijalno u Starom zavetu. Tamo sam, kad sam objavljivala prošlu knjigu, to razumevanje i nesporazum i nisam mogla da odolim, pa sam tekst koji bi sasvim integralno mogao da uđe u ovu knjigu objavila umjesto uvoda u onu, 2014. godine. Mit o poreklu komunikacije. Pazite, tu je sve rečeno. Šta Bog radi? Kao prvo, Bog je u tišini. Bog je u ćutanju. Njemu je ćutanje... Ovo zar nije divno? Sam pripadno. A onda svojim oglašavanjem, šta je prva stvar koja kaže? I reče Bog, neka bude svjetlost. I bi svjetlost. Znači, šta je to? Bog oglašavanjem stvara. I njegova reč je u stvari ta svjetlost. Da, da, da. Znači, Bog je istovremeno sapripadan sa tišinom. Ali on kreira reč u tišini. I sad ima tamo, našao sam genijalnu tezu kod Merleau-Pontya. Znači, to bi u stvari bilo pitanje šta je prvo? Tišina ili govor? Jer nema tišine ako se ne pojavi govor preko koga ćemo da detektujemo da je prethodno bila neka tišina. I obratno, nema govora ako nema tišine,
da je prva i nema tišine, a da prethodno nije bio govor koji nastaje nakon. Znači, potpuno genijalno. Tako da tišina je i to prazno mesto bez, bez tišine, odnosno ćutanja, nema distinkcije, niti bi govorimo o smislu. Tako da, eto, i ne slučajno, taj Bog se objavljuje rečima. U stvari, ja tvrdim da, da u mitu o postanju je sadržan, u stvari, mit o poreklu komunikacije. Dakle, taj sama reč ozbiljuje čoveka kao čoveka. Da. Ja sam hteo još da kažem da su se pisci naši, svi pisci, jel, vrlo ozbiljno bavili ćutanjem i da ima prelepih misli. Evo, malo samo za čeprkaš, ima jedna ona od ovoga Dučića misao da on kaže da stalno teži toj tišini u kojoj može da čuje kako mu krv ide kroz lepočnice, da je to jedino i da onda može da, da lepo razmišlja. Ivo Andrić je negdje rekao da, da ko ne ume da misli, jedino je njemu teško ćutanje. A evo i Isidoru Sekulić sam zapisao, ko ume duboko ćutati, dato mu je da izađe iz ograničenja, da ima dodir kao duše Platonove sa suštinom. I A pazi, tu imamo sada zapravo, da budemo pošteni, te teze koje enormno favorizuju ćutnju, pa onda ćutanje, pa onda kažu kao samo mudri ljudi ćute. Da. A ovi površni mnogo pričaju. I imamo obrnutu, potpuno suprotnu tezu, kažu pa ćute oni koji nemaju u stvari šta da kažu. Da, dakle, ja bih rekla da ni jedna od te dve suprotstavljene teze nije apsolutno tačna. Da. Da se nadoveže na tvoju malopređešnju ideju. Gete kaže da, da se najlakše može sakriti iz govora i razgovora. Jeste. Da. Jeste. Ima jedna... Brbljaj nešto pa se kriješ. Da. Ima jedna... Jednom sam sa svojim studentima radila jednu mini vežbu koja je trebalo da pokaže da u stvari reči koliko god, to je kao tamni vilajet, koliko god nešto otkrivaju, one uvek mogu nešto drugo da prikrivaju, ali isto je sa ćutanjem. I onda smo radili jednu vežbu gde sam ih stavila u dve grupe ovako i samo sam im rekla, vaš posao je jedino se pomerate pomalo i da ovu drugu osobu gledate u oči, ali ne smete ni jednu reč da kažete. E, to iskustvo je za mnogo njih bilo strašno, zato što mi zbilja koristimo reči da zamaglimo. Često koristimo. Često smo neuki u korišćenju reči i nismo u stvari u stanju da druge ljude sagledavamo. Što bi se rekao, miruju i tišini. Da, ti ovde spominješ jedan vrlo zanimljiv eksperiment, mislim, američkog profesora koji je uveo na... Dan ćutanja. Dan ćutanja. Da, ali to je baš lepo što si pomenuo. To je u stvari jedan politički projekat bio, pošto za zapadnoevropsku kulturu koncept građanine jednako je govoreći subjekt. Onaj koji se izjašnjava, ide da glasa, danas bismo rekli ovi što imaju Facebooke i Twittere i što stavljaju svoje komentare. To je taj univerzalni, prosto, nije poziv, to je danas prosto imperativ da se učestvuje. A ja ću da dodam da to nije samo to, nažalost, nego je to u stvari pristajanje da budete učestvovani. Da ste vi samo objekt u jednom mahnitnom učestvovanju. I sada, pošto to sve tako izgleda, i pošto smo čuli više puta da nas grde političari, da grde narod ako izlaznost nije dovoljna, kao kako možete ste toliko pasivni i neaktivni, nezainteresovani i tako dalje. A mi danas u stvari vidimo da čitav svet pokazuje sve manje i manje interesovanje za sferu političkog. Prvo živimo u neko doba, ajde kažemo, postpolitičkog. Sve je postalo tako transparentno. Mi vidimo da više nema, ajde kažemo, ideologije, jeli? Nego ima samo interesa, pa onda ljudi ko vele neće da gube vreme. Tako da jedna univerzalna apatija, to si lepo primetio. E, poučeni tim idejama, odnosno primarima, tezama, činjenicama, kako god, nedavno univerzitet u Americi uveden dan ćutanja, gde su svi studenti i profesori bili obavezni da
ćute. Da bi iskusili... Ko ne ćuti, ne dobije potpis. Da. Znači, ceo dan, da bi imali to iskustvo kada zato što ćutiš si u stvari neprimetan. Ne postojiš za nekakvu širu javnost. Da. Naravno, oni su to stavili u kontekst takozvane marginalizacije, pošto znamo, ali sada svi kunu u internet, pa kažemo, možeš tu ipak. Pa možeš mnogo, možda ne možeš sve, možda ni ne treba sve. Tako da, dan ćutanje otvorio veliko pitanje o tome da li ćutanje kao izbor može da bude vid političkog izjašnjavanja. I pokazali su da može. Da. Da je ćutanje kao izbor politički stav. Zamisli sad kad bi ljudi prestali da kupuju novine. Reše jedan dan niko da ne kupi novine. U nekom gradu, evo, zamislite eksperiment, da niko se ne pojavi na nekoj televiziji. To bi bio ustavno rečeno prošireni stav ćutanja kao političkog izjašnjavanja. Da. I to bi bila u stvari revolucija. Da. Tako da ćutanje jeste, da se vratimo sad i Andriću i Isidorisa Ekulić i Geteu i ovim tvojim divnim observacijama, jeste u epohi buke i sveopšteg brbljanja, jeste izbor. Izbor da se ipak čovek nekako zaštiti i u krajnjoj liniji pokaže otpor. Da. E, ovo su možda ti, da ne kažem romantični, ali pozitivni primjeri u vezi sa ćutanjem. Ti obrađuješ i ove druge, jer imamo pojam ućutkivanja, pojam Da. Autocenzure. Da. Čovjek ne sme da govori, jel? Da. Bira ćutanje da bi... Znate, ima ta teorija čuvana o spirali tišine. Po to ljudi uvek osluškuju mnenje i ne vole da budu prvi. Za to potrebno ipak i hrabrost, integritet i tako dalje. Da budemo iskreni, mnoge teme nama se uopšte ne tiču tako direktno, a volimo od njima da raspredamo. Čitava industrija trača i ove žute štampe zapravo se temelji na tome i ja tvrdim ovde da je to u stvari vid sofisticiranog ućutkivanja. A na što se vezuje to? Pa na kategoriji takozvanog ugleda. Ugleda. Ali kako možemo da govorimo o ugledu danas kada je danas sve postalo javnost? Znate, ugled je imao smisla i ta kategorija se i formira u antičkom svetu, ali ne slučajno. Jer u antičkom svetu se rađa koncept scene. Scena kao izuzetni prostor. Kao prostor koji je namenjen odigravanju nečeg što je izuzetno. Ili scena kao prostor koji je namenjen izuzetnim osobama. I ne slučajno imamo na tri nivoa, pa tako genijalno. Scena olimpijska, najizvrsniji u ovim veštinama. Scena teatar, najizvrsniji je to ideja kulturnog junaka ili heroja koji je nanjušio Aristotel u svojoj teoriji drame, je li tako? Ko je suparnik junaka u drame? Pa bogovi. I treći tip scene je parlament, Narodna skupština. Mogao je svako da se pojavi, da uzme, da se pojavi. Agora. Ali ko je zapravo imao hrabrosti? Znači, vrlina. Izvrsnost, izuzetnost. Scena je odvajala taj prostor, ajde kažemo, tog nečeg izuzetnog i običnog. Ali danas kada je sve scena, razlike nema. Da. I to je ozbiljan problem. Kako onda možemo govorimo o ugledu, kako možemo govorimo i o skandalu. Sve je to izjednačeno, sve je to sad bljutava čorbica. Pa znate, da li ćete da učestvujete u tome ili nećete. Dakle, to su sofisticirani vidovi koji su, ajde kažemo, to možda ljudi ne znaju. Znate, svi se naježe kad čuju reč cenzura, ali ona je integralni deo našeg psihičkog aparata i genijalno je Freud to već prvi detektovao. A u našim relacijama s drugima mi uvek njušimo, procenjujemo šta bi bilo prihvatljivo, šta ne bi bilo prihvatljivo. Znate, mnogo je teško biti sam. Mnogo je teško biti Don Kihot. Mnogo je teško biti jedini koji vidi nešto drugačije. Čak i kad vidimo, to nećemo
nismo ohrabreni da to podelimo sa drugima. Da. A sad govorimo o zapadnoevropskoj kulturi. Na istoku je to drugačije. Na istok prvo nema tu ideju o ja. Kaže, o tom, što kaže Kamila Palja, čitav zapad se temelji na tom fantazmu, o tom naduvanom ja, o tom velikom egu, a na istoku nema. I šta je onda posledica? Taj, to ja, mora da se iskazuje neprekidno. Rečima, delima, garderobom, znacima. To evropsko ja je uronjeno u komunikaciju. Ne slučajno, teorija komunikacije nastaje na zapadu. A šta imamo na... To je mnogo reči, to su čaršafi reči. A šta imamo na istoku? Evo, ti se baviš i time. Haiku poezija. Ne postoji zapadnoevropski odgovor haiku formi. Najkraći mogućoj. Pesničkoj formi. Do koje se stiže, ajde da kažemo Wittgensteinovski, je li tako? Da. Dosezanjem do tačke u kojoj neizrecivo nije mogućno ni potrebno. Da. O njemu pričati, samo ga nagovestiti. Eto, mislim, jedan ovakav fenomen koji svi mi imamo iskustvo i ćutanja i tišine je zapravo toliko kompleksan. I zato me i radovalo, i zbunjivalo, i plašilo, i umaralo dok sam radila ovaj. Da. Podsjetila si me na nešto što sam ja doživeo u ovoj godini, radeći kao novinar, čitajući dosta o Šekspiru u vezi sa njegovim jubilejom, pa razgovarajući sa šekspirolozima i tako dalje. I oni, šekspirolozi, to bolje znaju, da mi živimo u jednom drugačijem svetu danas nego u onom Šekspirovom, da hrlimo tom nekom izražavanju i brbljanju. I s druge strane, strašno sakrivamo da je Šekspirov jezik, njihovi junaci, njihovo ponašanje mnogo otvorenije. Nema suspenzija i stega koje modern čovjek ima, tako koje je Freud počeo da tako definiše u 20. veku, koji uopšte nisu potrebni Šekspirovim junacima. Oni vole mnogo direktnije, čak ubijaju mnogo direktnije, tako bez je razmišljanja. A potpuno si u pravu. Znači, ne samo što je autocenzura integralni deo našeg aparata i svako ima to iskustvo, nego da smo mi sada nečim drugim, takozvani diktat mode, teror mode koji se evo na polju jezika i govora pojavljuje. Znači, ja sam se šalila kad sam pravila naslov za onu knjigu Poljubac u dobu kuliranja o kojoj smo razgovarali. Kuliranje kao termin. Znači, i danas biti cool, ne izložiti se. Pazite, u doba apsolutne vladavine principa izložljivosti, svako ima slike na Facebooku, Twitteru, svako se slika selfijem i tako dalje. Znači, vi ste na izvolte svima. Da. A niste u stanju da se izborite sa svojim, kako bi, da budete u dosluhu sa svojim sopstvenim bićem i da pustite da to vaše unutrašnje biće govori. Ne, umjesto toga, vi to unutrašnje biće masirate nekim protezama, stvarnim ili simboličkim. Mi smo obavezni da koristimo rečnik koji tek učimo, koji u stvari ništa ne kazuje. I zato ima to jedna genijalna teza, to je ta priča o fatičkoj funkciji govora. To je funkcija koja služi samo produženju razgovora. To je ono, aha, da, da. Da. Znači, čemu to ništa ne kazuje. Da. Ali samo služi održavanju komunikacije. Zapravo, paradoksalno. Ja se sjećam, Đoka Vještica me naučio jedan štos, kad ispituješ, kaže sagovornik, on je strogo razgovarao sa neposlušnim birokratama i tako dalje. I kaže, on ti priča i kažeš samo i ćutiš. I ćutiš. Pa evo, sad si me... I to možeš više puta za stopci. Ne, ali htjela sam kažem, paradoks savremenog sveta, dakle, izgleda da se komunikacija danas svela samo na tu fatičku funkciju, da se govori da bi se govorilo, a da se zapravo ništa stvarno ne kazuje. Mi o sebi, u stvari, ni ne znamo kako bismo rekli. Ni ne znamo. Znate, ja pitala studente moje,
da li se, šta bi rekli devojci ili momku na prvom sastanku ili kako bi neko pozvali? Oni kažu, pa ne znamo. Pa mi bismo čutali, pa bismo pustili onog prvog, ovog devojku ili momka da on nešto kaže. Pa dobro, to nije loše za početak, ali imate vi neku spremnu ideju? Kažu, nemaju. A kako nemate kad ste ceo dan, mislim, stalno s nekim u kontaktu, razumete? To je strašno gubljenje u rečima. To je gubljenje u komunikaciji i, kako bih rekla, izostavljanje ćutanja kao neke senke od koje treba da pobegnemo. A zapravo, kad bismo dali sebi priliku makar malo, onda bismo shvatili da imamo mnogo ozbiljniji problem. Da. A to je kako da se iskažemo, a da ne gnjavimo. Kako da se iskažemo, a da ne brbljamo. Da, da. Jedan od najzanimljivijih delova tvoje knjige je industrija trača. Aha. Kako je sad ovaj trač postao industrija, da nam kažeš? Dobro, svi mediji žive na tome. Da. Ko se danas uzbudi? Koga uopšte interesuje? Kad smo poslednji put videli neku lepu vest? Da. Mislim, vest koja se tiče nečeg dobrog i lepog, ali to ne govorim samo o našim medijima, mm-hmm. to je prosto svetski trend. Razlog za to je taj što, naravno, takozvani skandal, senzacija je ono što diže rating. I naravno, u celoj toj priči vi morate i da izmišljate, ali tako? Tako da trač je kao jedan vrlo značajan sociokulturni fenomen, pripada takozvanim, kako bi rekla jedna teoretička koja je pravila studiju o tome, to pripada takozvanoj kategoriji popularnih znanja. I sad, popularnih znanja, ali na izvestan način trač ućutkuje. Mislim, novine koje objavljuju priče koje imaju takve, sigurno će imati teškoću da stignu do neke osobe koja bi možda imala šta da kaže. Možda nisu ni zainteresovani. Tako da u epohi industrije trača mnogi ljudi odlučuju da ćute. Ne žele da učestvuju. Razumete? Ne žele da se postave kao mete. I pazite, ima tu fantastična stvar. To je Elija Scanetti primetio. Uh-huh. Znači, u jednom razgovoru pitanje ima moć prodiranja. Uh-huh. Pitanje se postavlja samo onome koje je tu ispred. A to pitanje može biti bude o čemu god hoćete, pošto granice više ne postoje. Onda je to jedna vrlo opasna teritorija. U krajnjoj liniji mnogi ljudi ne žele da učestvuju u toj klimi brbljanja, pričanja, ni o čemu. Ne žele da budu nivelisani u tom, kako bih rekla, loncu, bljutavoj čorbici u kojoj ima svega i svačega. Da. Znate, žele da ostanu izuzeti. Da. Trač može i da skrene pažnju sa nečeg što je važnije. Ono, govori se o Clintonovim ljubavnim aferama koje su možda pojačale njihovu želju da, da. Bombarduju. Dobro, u teoriji trača je jako zanimljiva. Recimo, trač pokazuje jedan aspekt trača, kakav god da je, pokazuje u stvari da se radi o jednom konzervativnom kulturnom činiocu. Znači, tračare se samo ljudi ili postupci za koje se pretpostavlja da po nekom nepisanom pravilu predstavljaju kršenje nekih ustanovljenih standarda. Onda, psihološki aspekt trača je znate ono, vidi njega kako je on pogrešio, ali zato ja nisam. Znači, to učvršćuje neka bazična uverenja. U traču postoji još nešto što je fascinantno, a to je prvenstvo trača. Znači, znam, ja sam čuo, ja sam ga prvi preneo, iz pouzdanih izvora. Dakle, trač ima taj aspekt tajnosti izvora, ali i nepouzdanosti važenja. Dakle, niko ozbiljno u stvari, kažu neki tamo teoretičari, da sad ne gnjavim, da trač uopšte nije bitno da li je on istinit ili nije. Nego da li on deluje verovatno.
ili neverovatno. Ako delo je verovatno, onda se prenosi. Naravno, postoji i aspekt koji se zove malicioznost trače, to znači nekoga oblatiti, isprljati i tako dalje, što sigurno ima jedan aspekt, ali zapravo ga danas i nema. Jer kažem, pošto je granica između uzornog i običnog, ili uzornog i neprihvatljivog, izbrisana. Da. Znači, ni kategorija ugleda više. Ko bi se ozbiljno uzbudio, čak i da ga izblate. Da. I ti moćni tabloidi svuda u svetu već su javno, kako da kažem, obznanili tu novu situaciju, da niko nije savršen, kako ti kažeš, da u svakom ormanu... Ima jedan, tako je, koster. Da, znači svakom se može napraviti priča. Apsolutno, ne samo da se može da se napravi priča, nego se od pravljenja priče pravi jedna industrija. To je, kažem, sofisticirani način ućutkivanja. Neki ljudi uopšte nisu u stanju da se suoče sa tim i zato ne žele da budu izloženi. Vidite, tu dolazimo do jedne kategorije koja je jako značajna. A to je kategorija izložljivosti. Ona zapravo ima veze sa kategorijom opscenosti, opscenus. Šta nije primereno da bude na sceni. I mi smo učili do pojave interneta, je li tako? Da. Tako smo i živjeli da mora da postoji neka granica među privatnog i javnog. Ta nepremostiva granica, jer to je u stvari temelj demokratije, temelj ove liberalno-građanske opcije koja nama daje pravo da biramo šta hoćemo, ali tako, ali nam garantuje ne samo privatnu svojinu, nego i privatni život. Ali ako mi živimo u jednoj kulturi gde je sve izloženo pogledu drugoga, evo da objasnim šta to znači. Na svakom ćošku je neka kamera. Da smo dobili informaciju da neko može da nas snima preko integrisane kamere na laptopu. Da. Čak i kad nije uključen kompjuter, je li tako? Da imamo kamere na ulazu, da nas mogu da nas špioniraju preko mobilnih telefona, na pešačkom prelazu. Da, hvale se države. Ko ima više kamera u Britaniji? Mislim, 7 ljudi na jednu kameru dođe. Čekajte, i sad šta? Šta je to? Pa to je kultura izložljivosti više. Ništa, znate šta, ako ste... Svi smo mi objekt nekog tuđeg posmatranja odvratno, da ne kažemo voajerske kulture, o kakvoj privatnosti mi možemo da govorimo? Razumete? Znači, to temeljno načelo demokratskoj, građanskoj je na taj način narušeno. I sad, sve je na izvolte. Ali pazite, ta takozvana nova skopička perspektiva savremene kulture. Na ovim dokumentarnim programima, ali tako, imate ne samo kako gazele jure tamo po savani i životinsko carstvo, nego imate snimak operacije, ali tako. Znači, vi imate nečije organe izložene. Imate i mikroskop i teleskop. Znate, Makluanovski proširuju našu viziju, a zapravo nas gube. Znate, da li je do svake tačke dopreti i unutra i izvana. I sad pazite, a gde je onda, sad ću zvučiti možda kao pesnik, ja nisam, i gde je onda to intaktno mesto? Gde je tajna? Ako je sve mogućno izložiti, može li čovjek da živi bez tajne? Može li čovek da živi u svetu gde je sve izloženo pogledu? A znate zašto kažem pogled? To ja kad pričam o studentima uvek se tako zanesim. Zato što je oko je organ posmatranja. A za svako posmatranje potrebna je distanca. Ako smo distancirani od svega, u šta to možemo da uronimo? Zato nije divno. Znači da, potrebno je kad ćutimo da se gledamo, ako smo zainteresovani, stvarno nešto da razmenimo. Jer evo, dok ti meni glavom ovako radiš, ti meni daješ u stvari podatak da ti mene slušaš.
I tako da ćutanje u tom smislu može bude i znak slušanja, dubokog i stvarnog razmišljanja, a može bude i znak odsutnosti. A možda bude i znak neslaganja. Koliko puta smo uhvatili sebe da slušamo neku osobu koja priča nešto što je suprotno, recimo, našim uverenjima i pošto mudro odlučimo da nećemo da se konfrontiramo, da konfrontiramo. Onda odlučimo da je ćutanje u stvari najbolja izlazna strategija. Jeste. Dakle, komunikološki gledano, ćutanje je toliko moćna, moćan aspekt komunikacije, ali ga često ne primenjujem. Hvala ti mnogo. Pošto gledam i tvoj sat, tačno smo došli do kraja našeg termina. Ja ću da, voleo bih na ovaj način završimo, kako si ti rekla, da je ćutanje moćan vid komunikacije. Naše gledaoce da ponovo podsjetim da smo govorili povodom nove knjige Zorice Tomić, knjiga o ćutanju koja je vrlo zanimljiva i... A koliko smo mnogo pričali, naročito ja. Pa, i o ćutanju može da se priča, da. I o pričanju da se ćuti. Da. Hvala ti puno. Eto, poštovani gledalci, sledeće izdanje Nivoa 23 je sledećeg ponedeljka na televiziji Studija B. I doviđenja. It's a crying shame if I ever loved you.